Dan psića skoče. Sretan je dan u gradu igračaka, a Zvonko se lijepo zabavlja dok vozi svoj mali taksi. Bok, gospođo Čunko. Bok, Zvonko. Bok, medvjedice Matea, imam poklon za tebe. O, to je zacijelo komplet boja koji sam naručila. Hvala ti, Zvonko. Molim. O, Zvonko, možeš li mi učiniti uslugu? Može li Skočo provesti dan s tobom? Imam toliko posla, a Skočo bi se samo igrao. Meni to zvuči zabavno. Hej, Skočo psiću. Bi li volio provesti dan sa mnom? Pretpostavljam da to znači da. Vidimo se kasnije, Matea. Dobro jutro, gospon Caj. Pogledajte. A, moja nova zviždaljka je zacijela u toj kutiji. Spori, niko ne zna da smo uzeli u pitu od gospođice Roza Mačke. Znam ja to, Grbo, to smo bili mi. Znaš, Zvonko, ova zviždaljka je jako važna za moj policijski posao. Ja puhnem u zviždaljku ovako, a onda poviknem: stani u ime cara! Rekao sam Sporom da ne dira pitu, gospon Caj. A, koju pitu? Onda ponovno puhnem u zviždaljku i kažem glasno, gromkim glasom: idete odmah u zatvor! Da, gospodine! Kamo je otišao, gospon Caj? Wow! Da, zviždaljka je jako važna, Zvonko. Polako, vrati to ovamo, Skočo! Ovo je vrlo čudan zatvor, Spori. Pogledaj, Grbo. Čunci. Dakle, sada trebam poslati moju novu zviždaljku čistaču zviždaljki. Budi pažljivi, Skočo psiću. Skočo psić nije mislio progutati vašu novu zviždaljku, gospon Caj. Bila je to nezgoda. Dobro, radije ga vodi van prije nego što napravi nove nevolje. Ispričavam se, prolazim. Dosta neprilika za danas, Skočo psiću. Čuj, prestani mahati repom kad ja mašem prstom. A sada se makni. Žao mi je zbog svih nevolja, gospon Caj. Bog, gospodine Iskriću, recite, jeste li vidjeli sve te čunjke? Po cijelom su gradu. Pa možda su stali u red za sladoled, Zvonko. Gledajte, imam pošiljku za vas. Pitam se sadrži li ova kutija sve one dijelove koje sam naručio. Volim pogađati što je u paketu prije nego što ga otvorim.
Spusti me dole! Mislim da je bolje da odvedeš Skoču van, Zvonko. Ali on to nije htio učiniti, gospodine Iskriću. Bilo je to slučajno. Može biti, ali radije ga odvedi nekamo drugdje. Ja ću puno lakše raditi ako mi Skočo ne bude skakao uokolo po stvarima. U redu, idemo, Skočo psiću. Nije ti danas najbolji dan, je li tako, Skočo psiću? Ne brini, sve će biti bolje. Znam, kupit će nam sladoled. Čekaj me, Skočo psiću! Evo, izvolite, gospodine Džambo. Trostruko četverostruki kornet sladoleda od Ogrozda. Zločisti Skočo psiću! Jeste li dobro, gospođice Roza Mačko? Bit ću, kad ovaj pas ode! Skočo psić je samo htio pokazati naklonost. Nije namjeravao izazvati zbrku. Gospođice Roza Mačko, upravo sam našao ovu pitu pred policijskom postajom, pa sam se pitao je li to vaše. Čini se da će slučaj zalutale pite morati pričekati dok ja razvrstam ovu gomilu. Nema sumnje tko je prouzročio svu ovu nevolju. Skočo to nije htio, gospon Caj. Bilo je to slučajno. Ako pas Skočo prouzroči još i jednu, pa i najmanju nevolju, morat će na uzicu. Dođi, psiću Skočo. Sada moraš biti jako pažljiv jer ne želiš upasti u još kakvu nevolju. Sve se može slomiti, prosuti i zdrobiti. Sve to može, zašto ne bi svakome, pa čak i tebi. Sve to može, zašto ne bi svakome, pa čak i tebi. O ne, Skočo psiću! Znao sam, opet pas Skočo. Dođi ovama, bojim se da te moram vezati na uzicu. Psić Skočo nije učinio ništa loše. Učinio je točno ono što smo mi, čunjci, htjeli da učini. Ne razumijem. Pokušavali smo boriti što je moguće više čunjka odjednom, ali kad su se svi poredali, nije nas imao tko oboriti dok nije naišao Skočo. Ovaj put je pas Skočo učinio nešto dobro. Pomogao je čunjcima. Dakle, to je onda, sasvim drugo. Dobro obavljeno, Skočo psiću. O ne, ne opet. Dobar psić. Hurra za Skočo! Glasove posudili Marina Kostelac, Ivana Štefić, Goran Malus, Nedim Prohić, Vinko Kraljević. Obrada Novi mediji Zagreb.